Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi gledate Sarpi TV. Evo, pokušali su da me prevare preko kupujem prodajem. To je klasična glupava prevara gdje pokušaju da neki proizvod uzmu od vas, odmah kao navodno hoće da mu uplate novac i hoće da vas izvačere da vi date podatke od vaše kreditne kartice i da vas upeljaše. Sada ću vam pokažem u nastavku videa kako su mene pokušali da prevare, ali su se zeznuli, ipak sam ja Sarpi TV i ovo pravim poučno za sve vas koji niste toliko iskusni, da ne padnete na ove fazone ovih odvratnih prevaranata. I molim vas, zapratite ovaj kanal ako već niste, lupite like, podelite ovaj video, ne samo zbog YouTube algoritama i zbog mene samog, nego da ljudi jednostavno ne padnu na ove prevare, jer verovatno puno vas ima koji ste nagrabusili. Podelite ovaj video da ljudi ne padaju stvarno na ove glupave prevare. U nastavku obratite pažnju kako oni to rade. Evo pogledajte, samo što sam postavio moj OnePlus Nord 2 na prodaju, meni stiže poruka od nekog, piše Šandor Kanjo i pita me da li je telefon još na prodaju. Ja mu napišem, rekao pa taj telefon samo što je stavljen na prodaju. Pogledajte ovo, Šandor Kanjo, Kruševac. Prvo po imenu i prezimenu, ako ste malo pametni, zaključit ćete da Šandor Kanjo nema šanse da je iz Kruševca, on možda bude tamo negde iz Vojvodine. To je odmah meni upalilo lampicu da je neka prevara. I on se ni ne cenka ni ništa, evo pogledajte. On odmah hoće meni da uplati. Ja njemu kažem da ne mogu da mu pošaljem beksom. Sad je on trenutno u Leskovcu i ja se nasmejao na sve to, ma važi. Rekao važi, poslaću ti, rekao, kako se zove, u ponedeljak. On kaže da će meni odmah novac da uplati i šalje mi link, evo pogledajte ovo, HTTP. Ovaj link dole. Ja pomislio, rekao, možda stvarno uveli neku uplatu preko Beksa, imam ja Beks tu u kraju, međutim Beks ne radi, otići u ponedeljak, rekao super. I naravno da je meni to simpatično bilo, pošto saradnik mog kanala Ivan je iz Leskovca, ja sam odmah razmišljao da pošaljem njemu taj telefon pa da čoveku još i bude jeftinije. Evo sa 200 evra ja spuštam telefon na 190 evra i pitam ga da li je pročitao ovaj oglas, zato što taj telefon ima malo riseva na ekranu, ima dole jedan udarac tu kod punjenja, ma nikakav problem, kaže treba, evo piše on, kaže, a novac treba da se uzme odmah. I ja ga pitam kako se uzima, on kaže pratite ovu vezu i postojeće dugme dobiti novac. Što je možda neki stranac, evo, ja sam otvorio taj nazovi, prvo da pogledam Beks da li radi, ok, ja se izvinjam, sada ću da otvorim link, da pogledate lažni link od Beksa, evo pogledajte, piše Vikentije Vujić, znači više nije Šandor, i pogledajte, piše Leskovac i pogledajte ovaj dole broj telefona, plus 190, odmah vidite da to nema veze, još je mrtav ladan uplatio 24.000. Naš mentalitet ljudi, prvo, da ne kažem šta bi radili za dinar, mamu bi svoju prodali, a ne bi sigurno, još mu ja spuštam cenu, on mrtav ladan meni kao daje 24.000, opušteno, ima se, može si. Pogledajte kakav je to lažan URL gore, pogledajte beks.load /i.site, odmah po tome možete vidjeti da je potpuno lažan sajt. I pogledajte broj telefona, plus 381 je pozivni za Srbiju, a ne može da bude nikako. Teo sam sad da vidim da sada ne bi širio temu, odakle je taj broj, možete sami da proverite ovo, plus 381, sad sam malo razvodnio temu i nebitno, evo sad ću ja da kliknem ovo dobiti 24.000, da vidite šta će da se otvori. Znači, napravljen je lažni sajt, kliknete ovo dobiti 24, jer on insistira da uzem novac odmah, znači on odmah treba da upali neku lampicu da je neka prevara. Evo sada ću ja to da kliknem. Snimao sam ovo sa nekim screen rekorderom, međutim ton se nije snimio iz nekog razloga, pa sad snimam posebno ton i malo je problem da uskladim sa ovim videom. Evo pogledajte, otvaram jedan lažan sajt gde on od vas tu hoće da vi upišete broj vaše kartice i da tu jednostavno budete prevareni da vam neko ukrade sav novac. Evo pogledajte, potpuno lažan URL. Ovo je totalno glupa prevara, tako da ljudi nemojte da nasedate na ove prevare, podelite, opet vas molim, ovaj video da što više ljudi vidi ovaj video, jer prevaranti ne prezaju ni od čega da prevare ljude. Evo, to je klasičan vid prevare i sad ovde nikad niko neće tražiti vama broj kartice,
i ovaj sigurnosni ovaj broj, to je ko kada kupujete nešto. Znači, verovatno je mnogo ljudi palo na ovu prevaru, čim malo meni stižu poruke od kupujem, prodajem, da se pazite ove vrste prevare. Šta sam ja sam mogu da uradim? Ništa. Dao sam negativnu ocenu i prijavio sam čoveka za prevaru. Napisat ću i KP-u i poslaću i njemu ovaj video da ljudi ne padate na ove glupe prevare, jer ovo je stvarno ona najgluplja moguća prevara gdje hoće neko da vas opelješi. Tako da ne širimo mnogo, podelite ovaj video, lupite like, zapratite ovaj kanal ako već niste, vidimo se u nekom od sljedećih videa, puno pozdrava od Sarpi TV-a. Evo pogledajte samo ove pozitivne ocjene, evo ima neki torrente, pogledajte 10.6.2023. video sniman 10.6. Znači on ima danas kao pozitivnu ocjenu od nekog torrenta i neki Marko Branković iz 2019. Vjerojatno hakovan KP nalog. Tako da obratite pažnju, nemojte padati na ove glupe fazone, obratite pažnju na ove gore adrese tih sajtova, linkova. Nikad nikome nemojte da ostavljate podatke vaše kreditne kartice. Pozdrav svima.